Sa mnom u studiju Ivan Petković, poljoprivredni stručnjak Uprave za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša. Dobro jutro, gospodine Petkoviću, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Meni se čini da svake godine konstatujemo da je niska cena i da uvek postoje neki problemi. E sada, kako se vama čini 30-40 dinara? Pa to je zaista niska cena. Ta cena ne pokriva troškove proizvodnje, realno. Berba koliko će košta? Između 10 i 15 dinara? Pa mašinska berba se naplaća negde od 13 do 15 dinara. To su neke prognoze, tako kažu. E sad, ako je ručna berba, međutim mi imamo problem sa radnom snagom. Teško je obezbediti radnike za jedan dan da se to obere. 20-30 radnika je vrlo teško naći ovde gde niko nema posla. Ali u poljoprivredi je teško. I to je interesantno, kaže, teško je naći radnike gde nigde niko nema posla. Interesantno, prošle godine napravili smo kampanju ovde na televiziji, pozivali, dovoljno je u sezoni berbe otići do Merošine, krenuti prema Oblačini, dolje pitaš jednog, drugog, trećeg čoveka, svako će da te uputi kod domaćina koji ima velike površine, kojim su potrebni radnici. Međutim, interesovanje nikakvo, čak su iz Trgovišta, Preševa, Bujanovca, dolaze ljudi u merošinski kraj, ono na po 10-15 dana da beru višnje, jer nema radnika ovde. Malo je nerazumljivo i neshvatljivo sve to. Iako može dnevno se zaradi pa od 1.500-2.000 dinara. Pa može da se zaradi, ali i u Nišu ne možete da nađete radnika. Ja kad berem grožđe, uzimam iz Doljevca, tako, dovozim radnike, odnosno dolaze sami. I otuda su radnici, ovde ne možete da nađete. Međutim, višnja se sve više bere mašinski, ako pričamo o višnji. I cena za berbu višnje po kilogramu ide negde od 12-13 dinara pa do 15 dinara. A ako pričamo o ceni od 30 dinara, 50% od roda otiće na berbu. Znači, mi ne pokrivamo ni hemijske preparate sa onih drugih 15 dinara, rezidba, obrada, nafta, znači sve ono što učestvuje u ceni jednog kilograma ploda. Pa hemije, barem dva prskanja, je li tako? Ma ne može dva, može izađe sa 5-6. 5-6. Ovako godina loša i više. Mi imamo stalno kolebanja temperature, imali smo mraz koji je deo roda odneo, imali smo ove godine jak nalet rutave bube koja je očistila višnju i šljivu, inače ona nije specifična. Je li to rutava buba, ona koja pravi rupice na plodu? Ne, to je jedna buba koja ima po sebi čekinje, odnosno dlačice, koju ne možete da ubijete insekticidom jer ona otrese to čime isprskate i jako je dobar letač. Jedino može zamkama, klopkama da se uništi i da se smanji njena populacija. Međutim, ona nije bila specifična do ove godine za višnju i šljivu. Obično je pravila štete na jabuci, krušci, dunji i tako voćkama iz te grupe, ali ove godine se jako pojavila na višnji i na šljivi i skinula je deo roda. Drugi deo roda je skinuo mraz, kao što ste videli malo pre iz kadrova koje ste imali iz Merošine, to je jako loš rod. Znači, ono što se vidi, što je kamera uhvatila, to je ni 10% od onoga što jedno stablo može da da. Višnja u punom rodu, ukoliko ne da 50 kg roda, to je slab rod. Da bi ona pokrila trošak. Onda je s pravom proizvođači višnje brinu za ovih 30 dinara o kojima govorimo. M je malo rodila, M je niska cena i još jedan problem koji smo mi uočili u upravi jeste da je malo prisustvo suve materije u plodu, to je malo šećera. I to malo šećera. Žale se ljudi, ajmo i to da pojasnimo nekako, žale se ljudi, kažu jagoda nije slatka kao što je nekad bila slatka. Breskve, ja probao, nekako nisu slatke, to sam pitao, u čemu se radi, zašto nisu slatke. Činjenica je da ovo prvo voće, e sad kod trešanja đene, mada nešto se nismo ubili od slasti ni kod trešanja, o čemu se radi, zašto ove godine nije slatko voće? Zato što imamo velika kolebanja temperature. Mi imamo dva dana sa temperaturom 25 do 30, a onda imamo 5 dana gde je kiša i gde temperature u toku noći se spustaju na plus 5, 6, 7 stepeni. Znači, takva kolebanja temperature nijedna voćka ne voli. Počev od jagode koja je polovina roda istrulela, jer je bar ono što je bilo na otvoreno. Botritis, tako? Pa naravno, botritis. To može da se zaštiti, postoje preparati, koliko je to ispravno sa stanovišta ljudske ishrane, druga je stvar. E, to je prava stvar. Dakle, može da se hemijom zaštiti, ali šta smo napravili ako, ajde, prskamo po 5-6 puta višnju, jabuke možda i 10 puta, ajmo sad i jagodu. Pa vidite ovako, znači, posle jabuke, jagoda bi bila plod sa najviše pesticida u sebi. Može da se zaštiti i ukoliko se poštuju preporuke stručnjaka, ne bi bilo strašno. Zato što postoji nešto što se u agronomiji zove karenca. Karenca je vreme od prskanja do onog momenta kada je plod bezbedan za ishranu, odnosno dokle ga je plod metabolizmom svojim izbacio iz sebe. Međutim, ima preparati na svakom
na svakoj preparatu postoji uputstvo kolika je ta karenca i recimo postoje preparati koji imaju 2-3 dana karencu. Znači oni mogu da se upotrebe u jagodi. Međutim, oni su i obično jako skupi. Koriste se jeftiniji preparati gdje je karenca jako duga. Jer ne postoji još uvijek dovoljno izgrađena svest tih proizvođača da to treba neko da jede. I pogotovo to što to rano voće, obično svako odvoji neki novac da odnese deci. Što pravi jako velike probleme kasnije i što jako nije dobro i mi zaista apelujemo u toku cele zime kad imamo te radionice, kad pričamo sa proizvođačima, da se jako vodi računa o karenci. Gledajte, gospodine Petkoviću, s jedne strane neko ko proizvodi, on će da koristi hemiju jer zna da taj prvi rod najbolje možda proda. S druge strane, svaki, ajde kažemo, domaćin koji ima malu decu, želi da upravo što vi kažete taj prvi plod, a ispada da taj prvi plod je najotrovniji. Em ga koriste deca, em najotrovniji. Pa evo imali smo slučaj iz Rusije, kada su Rusi imali primjedbu upravo na naše jagode koje su imale višestruko veću koncentraciju tih štetnih hemijskih supstanci u sebi, što jeste problem za loša stvar, utiče na ugled. Mi smo ovih dana imali čak i izjavu ministarke za poljoprivredu, gospođe Bošković, koja je rekla da će ministarstvo aktivno raditi na tome da se vidi ko sme da ode u apoteku i da kupi preparat. Mi radimo sa preparatima, znači u legalnoj prodaji se nalaze pesticidi koji su prva, druga, treća grupa otrova. Svako dete može da uđe u apoteku i da kupi bilo koji pesticid koji je možda i prva grupa otrova. To nigdje na svetu ne postoji. Zna se ko može da kupi preparat za koju kulturu, u kojoj dozi i ko je odobrio korišćenje tog preparata. Nekakav red moramo da nanesemo u agrar. Ne zato što mi hoćemo da nekog globimo ili osporavamo nečije znanje. Zato što su pesticidi i hemija koja se jako brzo menja. Ono što je važilo pre 2 godine više se ne upotrebljava. Mora stalno da se prati, mora da se vodi računa o koncentracijama, mora da se vodi računa o karencama, jer sve ove ovolike alergije koje imamo kod dece, kod odraslih ljudi, sve ove niz problema koji se javljaju, koji su jako specifični u zadnjih 10 godina, dobrim delom potiču od pesticida. Ajmo da uključimo gledalce. 415-0703, dobro ste došli, dragi prijatelji, vrlo, vrlo zanimljiva tema. Govorim između ostalog i upotrebi herbicida, pesticida, insekticida u poljoprivredi, o tom, ajde kažemo, velikoj i, ajde kažem, prekomernoj upotrebi, o štetnosti. Govorimo o voćarstvu, govorit ćemo i vinogradarstvu, 415-0703, samo izvolite. Čuo sam, gospodin Petkoviću, da od sljedeće godine, ili da je u planu da se čak ukinu ni totalni herbicidi, koji su, ono, totalno uništavali zeleniš. Je li to istina? Ja ne znam šta da vam kažem. Znači, postoje razne najave šta će od toga da bude istina, vidjet ćemo. Međutim, ja se prosto bojim, ti totalni herbicidi nisu loši sami po sebi. Loši je čovjek koji zloupotrebljava taj preparat. Preparat, ukoliko svaki preparat, ukoliko se koristi prema priloženom uputstvu, prema uputstvu za upotrebu i u vreme kada postoji potreba da se on koristi, on nije štetan. Međutim, ono što sam i malo čas rekao, dolazi do neverovatnih zloupotreba u pesticidima. Mi imamo recimo i streptomicin koji je veterinarski lek koji se legalno nalazi u prodaju, odnosno polulegalno, i koji se upotrebljava u proizvodnji ranog povrća, voća i tako dalje. Jer postoje neke bakterije na koje pesticidi drugi ne reaguju. Prosto se bojim da kad neko pojede, a alergičan je recimo na antibiotike iz te grupe, šta će da se desi s tim? Niko nije radio neka ozbiljna istraživanja kakve su uzročno-posledične veze između konzumacije takvih plodova i bolesti koje se javljaju kod populacije naše. Da, sve veći broj alergije. Pa upravo, ne znam, juče, prekjuče smo slušali izvještaj iz hitne pomoći gde dežurni lekar kaže da smo baš postakli to pitanje. Kaže da, mnogo je više i sada, kaže, dijapazon alergena se mnogo povećao. Ranije se znalo polen, insekti, ja ne znam, još nešto, međutim, sada apsolutno, mnogo, mnogo šire i bukvalno smo na sve alergični. Da li je to razlog i šta je razlog zašto smo alergični, to je medicinsko pitanje, ali ovo je naše pitanje, šta možemo u poljoprivredi da učinimo da sprečimo sve te takve stvari. Možemo da donesemo i jasne propise. Ako ograničavamo maloletnika da ne može da kupi cigarete, i ograničavamo maloletnika da ne može da kupi alkohol. A on kupuje i cigarete i alkohol. Ali zakon postoji da se to ne sme proda.
Da li postoji zakon koji ograničava promet i prodaju pesticida? Ne postoji. A to je ipak prva, druga i treća grupa otrova, kao što sam rekao. Mislim da treba da idemo u tom smeru i mislim da treba da idemo, mi smo počeli sa tim, odnosno poljoprivreda, struka u Srbiji je počela sa tim pre 5-6 godina, mora da se vodi za svaku kulturu i za svaku njivu knjiga polja. Jednostavno mora da se zna šta je domaćin upotrebio, kada je upotrebio, u kojoj koncentraciji i ko je to odobrio. Čak se razgovaralo i o tome da se napravi posebno skladište za zaostale pesticide, budući da i tekako štete mogu da utiču na životnu sredinu, na zapadu to postoji, sa istekom roka upotrebe ti pesticidi se odlažu i poseban je tretman za njihovo odlaganje. Kod nas to jednostavno ne postoji. Kada prođemo poljem, vidimo ostatke od kesica, od kantica, pesticida, herbicida. Mi je to niko ne vodi račun o tome. Kod nas to sve završi u potok. U potoku na kraju, da, to je. Mislim, sagorevanjem jednog kilograma plastike napravi se takvo zagađenje kao da je sagorelo 5 tone uglja. 1 kilogram tih ambalažnog otpada od pesticida napravi aerozagađenje kao da je sagorelo 5 tona uglja. Možete zamisliti koliko je to što je... 1 kilogram sagorevanja toga. Tako je. A još gore je ako to završi u vodotokove. Znači, Uprava za poljoprivredu svaki godin ima operativni plan odbrane od poplave. Možda i nije pohvalno da to kažem, ali 90% đubreta koje izvučemo iz potoka su plastika. Plastika od sokova, plastika od hemije, plastika od svega i svačega i onda kasnije se to zapuši u nekom uskom grlu i dođe do poplava. Znači, 90% naših sredstava koje koristimo iz budžeta grada i koje potrošimo na teritoriji grada jeste čišćenje đubriva u potocima koji kasnije završavaju u nišu. Da ne dođe do plavljenja kuća, objekata, puteva i tako dalje. Moglo bi da bude mnogo drugačije. Našli smo temu ako bi sve bila malo više. Naravno da jeste ova priča edukativna. Ja verujem da će posle ovog našeg razgovora barem neko malo porazmisliti. Neko će kada, ma daj, našli ste vas dvojica da mi pričate to. Od kad je bilo čoveka i veka, otac se ovde nije vodio računa, nije tako. Mnogo se više ranije vodilo računa, malo su uticale ove lude godine, godine tranzicije, malo odsustvo jače kontrole države i nije ovako bilo pre 30-40 godina, sasvim je izvesno, bilo je mnogo drugačije. Pa sasvim je izvesno da su se tada i koristili neki mineralni preparati koji manje više nisu toliko ni otrovni. Mi sada i pričamo o grupi pesticida koji pripadaju organskim preparatima i koji su daleko opasni, daleko štetniji. Tako da je u tom periodu kada, recimo, vi pominjate vreme 30-40 godine, postojao plavi kamen, sumpor. Plavi kamen i sumpor, što kaže, 2 kašike plavo kamena u prahu, 1 kašika sumpora na kantu 12 kila. I to je išlo tako. Super, samo pogrešna receptura. Kako ide? Plavi kamen se prvo neutrališe sa krečom. A sa krečom? Ne, mislio sam ovaj sad industrijski plavi kamen u prahu. Pa to je preparati na bazi bakra, ali nisu plavi kamen. Plavi kamen je bakar... Ono stavi se u teglu, u neku posudu, pa se rastvara u vodi sa krečom. Pa znači, ajde kad već pričamo da damo i recepturu za spravljanje bordovske čorbe, pošto se polako vraća. Ajmo da čujemo, neki nas gledaju, a sigurno da je to jedan od najboljih, ajde kažemo, preparata koji mogu u vinogradima ili u drugim kulturama se koristiti. Pa, da li je najbolji, diskutabilno je, ali on ima najširi spektar dejstva. Znači, ne postoji oboljenje na koji plave kamene utiče. Pozitivno. Da li je dovoljno je pitanje, ali na svako utiče. I manje više kad su ovako lude godine, kad su kolebanja temperature, onda je možda i najbolje rezultate. Spravljanje bordovske čorbe se vrši na način što se rastopi plavi kamen. Nije bitno da li je on u kamenu ili u prahu, ali plavi kamen je bakar sulfat. On se rastapa u vodi, nakon toga se vrši neutralizacija krečom. 1 kg bakar sulfata plavog kamena dodaje se 1,2 kg gašenog kreča. Znači, to je odnos da bi se izvršila neutralizacija. Nakon toga se doda i sumpor zbog pepelnice, ali ne mora. Ako se štiti samo plamenjače, dovoljno je bakar i kreč. Ali... U kojoj količini vode? Pominjem, znači, to je odnos. Obično na 300 kg od na jedan atomizer kojim sada vršimo zaštitu, na 330 litra, treba da ide 7 kg kreča. Pravi se 2% rastvor. Bakar sulfata vode i vrši se neutralizacija krečom. Kreč nema nikakvu ulogu u zaštiti bilja. Kreč je tu samo da izvrši neutralizaciju da ne dođe do životinja na listu.
Naši ljudi to ne znaju, misle da kreč ima neku ulogu. Oni to probaju na nokat, gledaju na neku gustinu. A najbolje bi bilo da se u apoteci kupi lakmus papir, da se on u pripremljenu čorbu pusti, pipne i da se vidi ona po boji, po promjeni boji, da se očita neutralna reakcija. Samo je uloga kreča ta, da se izvrši neutralizacija. Dobro, znači kilogram plavog kamena, 1,2 kilograma kreča, rastvoriti u vodi i mešati sa koliko vode tu količinu? Kažem dvoprocentni rastvor. Ako je 100 litra, onda će da bude 4 kilograma. Ako je... Znači, 2% se pravi rastvor. Da, da, dobro smo, 2% rastvor, dobro smo to. Kakva je situacija u vinogradima? Kakva je situacija u drugim voćnim kulturama? Pomenuli smo višnju, jako loša godina. Kako stoje zasadi jabuka? U kakvom stanju su breskve, vinogradi? To su poljoprivredne kulture kojih ima na našem ataru. Pa evo ovako, znači, ovo je ovako malo nespecifična godina s obzirom na jaka kolebanja temperatura, što sam nekoliko puta rekao. Mi imali smo mraz koji je dobar deo roda odneo. Sad zavisi od nadmorske visine i zavisno od toga kakvi su to mikrolokaliteti, negdje je to više, negdje je manje, zavisno i od kulture. Mi recimo imamo kajsiju po kojoj je Niš poznat, pogotovo ovaj istočni deo grada, gde je 99% kajsije skinuo mraz. Znači ona sada može da se štiti, da se neguje, da se ulaže neki novac u nju, samo da bismo imali zdravo drvo koje će da sačeka neko u rezidbu letnju i koje će kao takvo da uđe u jakoj kondiciji u zimi. Znači, nema više roda. Retki su ljudi koji nešto roda imaju. Pa, gospodine Petkoviću, kada reču o kajsi, mi na svaki 3 godine imamo po neki rod. Dve godine u manu. Pa nije baš tako. Zadnjih 10 godina, koliko ja pratim kajsiju, ona je 8 godina dobro rodila, zadnje 2 godine imamo problem. Znači, eto, ali imamo 2 nenormalne godine. Vrlo nespecifične, vrlo pogrešno raspoređene padavine, sa jakim mrazevima kasno u proleće, sa izmrznućima u toku zime i tako dalje. Sve je to uticalo na rod. Što se tiče vinove loze, mi smo također imali jako velike oštećenja. Opet kažem, zavisno od nadmorske visine i ekspozicije terena, negdje je to više i negdje je manje. Ono što smo mi primetili nakon toga, obilaskom, jeste da je 99% stradalih vinograda niski vinogradi, takozvani župski način obrade, župski način rezidbe. To je ono što se najviše gaje u Nišu, Plovdina, Prokupac i te neke sorte koje se gaje na samoj zemlji. Mraz dolazi od tla naviše, ali tako ide? Obično su stradali jako puno vinogradi koji su u tom momentu imali čak i travu, jer tu je aeracija, protok vazduha usporena zbog trave. Svi vinogradi su bili niski, letoresti su bili pokriveni travom i tu je došlo i do 100% oštećenja. Ono što je još gore jeste da se jako teško oporavljaju. Znači, ono kad sada pogledate, vi imate još uvek neoporavljene čokote. I kada to nadovežete na 2 godine koje smo imali ovu Vivardiju Bidveli, ovu crnu trulež koja ostavlja lozu nepripremljenu za zimu, pa ste imali i mraz, desit će se da kod takvih vinograda koji inače nisu u dobroj kondiciji, neće ni da puste, nego će da se isuše. Što je najgore. E sad, mnogo su manje štete na vinogradima savremenim koji su podignuti na metar, metar i 20 formirana rodna glava. Tu su oštećenja minimalna. I to je ono što mi iz uprave insistiramo. Ako dajemo subvenciju za sadnju vinove loze, insistiramo na tome da to bude savremen zasad. Da tu se poštuje preporuka u smislu razmaka. To znači da, oprostite, da loza ide ono metar od zemlje pa tek onda. Tako je. To sam vidio u Makedoniji na njihovim plantažama pored autoputa. Pa Makedonija je nešto čak i više. S obzirom na tu njihovu blagu klimu, oni imaju taj sistem odrine koja je na 2,5 metra, 3 formiran. Mi to ne možemo da imamo, ali sasvim nam je dobar karlovački uzgojni oblik koji se formira na 90 cm od zemlje, metar, metar i 20, zavisno od visine stuba. I tu se formira jedan luk sa jednim kondirom. Sasvim je dovoljna rodnost, jako je dobra rezidba, daje kvalitetno grožje sa izuzetnim sadržajem šećera i vinskih kiselina. I to je ono na čemu mi insistiramo ukoliko treba da damo nekom subvenciju. Ajde da podižemo savremene zasade voćnjake i savremene zasade u vinogradarstvu. I to je ono kako ćemo sada da isprskamo skantu. Ti vinogradi, evo sad je blato, ne može čovjek da stigne, stalno pada kiša. Sasvim je druga priča kada je to mehanizovana obrada. Znači, traktor će da se umaže blato. To je razmak 2 metra, 2,5 metra. Pa obično su to 2,5 metra pa do 3. A razmak između čokota ide od 90 cm, metar, tako. Čak imamo i masovnu sadnju sa 2 čokota umjesto takozvanu parnu sadnju. To je ono što mi podržavamo i što subvencionišemo i što ćemo i u budućem periodu. Mi smo prošle godine imali subvencije sa 90%, da je Uprava za poljoprivredu iz fonda bespovratno pokrila 90% ukupnih troškova podizanja vinograda i voćnjaka.
imali smo 120-130 hektara novopodignutih voćnjaka i vinograda. Upravo smo završili kontrole, obilaske i tako dalje. Sublimiramo te neke rezultate, svodimo pa ćemo da vidimo. Ali nadamo se da će to jednom da rodi, da to bude ono što će u Nišu da bude lepo. Dobre, vinogradarska priča se polako vraća, nije kao što je nekada bilo, ali ne proizvodi se vinova loza, odnosno grožđe i vino na način kako se nekada proizvodilo. To je sasvim izvesno. Evo, za kraj jedno pitanje koje je upravo stiglo. Govorili ste o upotrebi pesticida i herbicida. Šta bi vaš stručnjak u studiju preporučio nama? Da li smemo da kupujemo, naravno da smemo, povrće sa niških pijaca, uzgajano ovde u okolini, u našoj Južnomoravskoj kotlini? Naravno da treba da kupujemo i naravno, ali treba da budemo obazrivi. Ono što mi kažemo... Šta to znači biti obazriv? Pa trebalo bi, ja kad kupujem za sebe, kupujem od ljudi koje znam. Znači, postoje ove naše domaćice, imaju praksu da idu na pijacu i kupuju sire od žene koje kupuju zadnjih 10 godina. Dobre. I kupuju papriku i paradajz od čoveka koga poznaju. Svuda na svetu je to trend. Mi imamo na zapadu farme gde ljudi odu sa decom, da deca vide kako se gaji paradajz, paprika, grašak, boranija i tamo kupe šta treba da kupe. To će da dođe i ovde. Mi sve kasnimo. Zašto bi ja kupio nešto od čoveka koga ne poznam? Ako on meni ne može da dokumentuje da je to bezbedno, ja ne bi kupio. Da, u supermarketima se nekako podrazumeva da prođe kontrolu. Pa tu već neka kontrola postoji. Trebalo bi da prođe. I trebalo bi, to sam teo da kažem, trebalo bi to voće i povrće dobro oprati. Ukoliko postoji sumnja, trebalo bi upotrebiti i malo sode bikarbone. Potopiti jedno 5-6 minuta, lepo isprati pod jak mlaz vode, tekuće vode i tek onda konzumirati. Znači, to je to. Gospodine Petkoviću, zahvaljujem na razgovoru dosta korisnih savjeta od onog kako se pravi bordovska čorba koja utiče na najveći broj bolesti kod naših biljaka do praktičnih preporuka za ovo mlado povrće. Otprilike to znamo, ali ljudi uvek žele da čuju iznova. Ja sam i nas dvojica smo poznali zaista povrtare za primer, ljude koji su odgovorni, ali nikad se ne zna šta sve može i kako može da se pojavi na pijacu. Ja sam samo teo jednu rečenicu ako dozvoljavate za kraj. Znači, onaj koji ima ozbiljnu proizvodnju, bilo da je ona povrtarska, voćarska proizvodnja ranog povrća ili ranog voća, taj neće da dozvoli sebi da se neko vrati na pijacu i da kaže prodao si mi nešto što nije dobro. Ili imao sam stomačne probleme, ili imao sam alergije. Ili imao sam takvih i takvih problema. Isto važi za proizvodnju meda, isto važi za proizvodnju sira, mleka i tako dalje. Problem su ljudi koji su, ajde da kažem, da li je korektno, nakupci koji kupuju od svih pomalo i kasnije imaju na tezgi. Zašto bi ja sebe ugrozio ako proizvodim vino da nekom prodam loše vino? Pa te više nikad neće da kupi od mene. Ja to neću sebi da dozvolim. I onaj koji proizvodi jagodu to neće sebi da dozvoli. Da. Pa dobro, ta problematika je regulisana vrlo precizno na zapadu. Imali smo prilike, nakupac, odnosno prodavac je jedna legalna funkcija, jedna legalna uloga čoveka u tom lancu trgovine. Međutim, pravila i principi po kojima se igra i kontrole su potpuno drugačiji. Dakle, oni treba da postoje jer jedan zemljoradnik i nema vremena da prode. Kod nas je tako kako jeste, ali potpuno sistem kontrole drugačije. Gospodin Petković, još jednom zahvaljujem na razgovoru. A mi, dragi prijatelji, svima koji krećete na put, poželećemo srećen put i pogledajte izveštaj Automoto Saveza Srbije.